Dalila Dragojević i Filip Car su se vratili u Belu kuću pa nastavili raspravu za crnim stolom. Dalila je sve vrijeme peckala bivšeg supruga, što joj je car još jednom zamerio. Opet se pecaš, govoriš da je ološ, rekao sam ti kako, samo se okreneš, sve si to dozvolila, zamerio joj je car. Jebi ga, ja nisam imala razgovor kao ti, ja sam uvijek imala svađe i rasprave, zato mi je tako, peckala ga je Dalila. Nekada moraš da izbalansiraš, savjetovao ju je